dan svima koji su prisutni ovde, dobar dan gledalcima putem društvenih mreža i na live streamovima kojim se emituje današnje predavanje naše. Evo za kraj, mnogi bi rekli šećer, mi baš nemamo hrabrosti da kažemo da je šećer rukometni, ali rukomet na pesku kao tema. 15 godina Balkan Handballa i tema rukomet na pesku. Naš gost je Rastko Aničić, jedan vanredni sportista, nekada redovni student i vrhunski znalac rukometa, vrhunski profesionalac u svom poslu, čovek koji je reprezentativac Srbije u rukometu na pesku, trenutno jedan od najboljih igrača na svetu u rukometu na pesku. Ja ću te zamoliti da se još malo bolje predstaviš, jer ja nemam toliko lepih reči. Pa posle ovakvih reči, Kubi, teško je ostati ravnodušan i teško je nastaviti, ali svakako u pesku sam sigurno jedno 8 ili 9 godina. I možda je interesantna priča kako sam počeo da igram rukomet na pesku. I ja ću te zamoliti da kreneš tim. Naravno, igrao sam dvoranski rukomet kao i svi rukometaši na pesku i počeo sam iz dvorane. I tamo negde 2015. godine odigrao sam utakmicu protiv jedne ekipe u ligi u koju je gledao tadašnji selektor reprezentacije. Danijel Petković, vjerojatno. Tako je, Danijel Petković. Između ostalog, saznao sam da je on selektor i imao sam dodatnu motivaciju da odigram namazan, bolje. znači ti si namazan igrač, pored svega što znaš, i namazan igrač. Možemo da kažemo da sam ambiciozan igrač, tako da uspeo sam tu neku ambiciju da pretvorim i u rezultat na terenu, tako što sam protivničkoj ekipi još na poluvremenu dao sad da li 12 ili 13 golova, ja se ne sećam. Bukvalno sam leteo i selektor je to zapazio i posle utakmice mi je prišao i rekao: dečko, bi voleo ti da igraš rukomet na pesku? Ja do tada nisam mnogo toga znao o tom sportu. Znao sam da postoji, nisam znao ko igra i gde se igra to kod nas, ali u tom trenutku nisam to ni nešto ozbiljno shvatao. Izvinjamo, ja moram reći da sam onda bio vrlo brzo informisan, znaš kakvog levaka imamo kao igrače. Dovešćemo ga da igra pesku. To je u suštini najveća prednost moja bila u tom trenutku, jer sam levoruk igrač, levorukih igrača i u indooru nema toliko mnogo, tek na pesku. Pored toga sam iskočan, što je na pesku jako velika prednost, tako da sam se nekako uklopio u tu neku viziju reprezentacije tada. I pošto je to bilo u zimskom periodu, recimo da smo mi odigrali tu utakmicu u decembru, još u prvom delu, a peskaška sezona tek počinje u maju, mene do maja niko nije ni kontaktirao ni ništa, ja sam mislio, ma to je gotovo. A u stvari bilo je gotovo, tako? Zacrtan si bio do kraja. Ali budući da me niko nije kontaktirao, nisam ni očekivao da će nešto mnogo da se desi. I samo u jednom trenutku, krajem maja ili početkom, sada se već ne sećam, usledio je poziv selektora, okupljene reprezentacije tada i tada, jel možeš da dođeš? Ja u šoku, rekao naravno, potrudit ću se, dolazim i posle tih nekih priprema i selekcije upao sam u uži krug, odigrali smo jedan turnir u Novom Sadu, kao egzibicioni pred evropsko prvenstvo i posle toga je selektor na kraju uži spisak objavio. Svrstao te u ekipu, da. Tako je, svrstao me u ekipu i otišao sam u Španiju na to evropsko prvenstvo, gde smo ostvarili, čini mi se, 6. mesto sa tipa jednim porazom, sa 2 poraza u četvrtfinalu i to za 5. mesto. Sa 2 poraza. Da, ekipa je bila prilično istrošena posle, pošto ambicije su bile velike, to pamtimo, i čini mi se polufinal izgubljen od Mađarske u vrlo teško. Vrlo tesna utakmica, na vrlo nesrećan način, izgubili smo, bili smo bolji ceo tok utakmice i na kraju u shoot-outu, u rukometu na pesku. Često se događa da sreća preovlada, tako da ja mislim da smo mi nesrećno izgubili u tom trenutku. I na kraju je moral pao, tako da i tu utakmicu za 5. mesto, kada je trebalo da pokažemo svoj maksimum, isto nismo imali maksimalan motiv. Ali ono što je interesantno je da smo na tom evropskom prvenstvu jedini koji su porazili Hrvatsku, koja je uzela zlatnu medalju. Dobro, Hrvatska je tako bila u nekom nizu 3 pobjede. Hrvatska spada u ovaj Balkan region, hrvatski rukomet i rukomet na pesku su integralni deo ove naše priče i onda na neki način kad se skupljamo ovde u povodu 15. rođenja Balkan Handballa, onda možemo kažemo da rukomet na pesku regionu praktično ima
prilično dobre rezultate, bar ako se naslonimo na rezultate hrvatske selekcije, klubova i tako. Kako da ne, oni su u vrhu i u svetskom i u evropskom vrhu poslednjih, pa sigurno 10 godina. Retko da je prošlo neko veliko takmičenje da se oni nisu vratili kući bez medalje. Da. Imali smo sad pre ovog našeg predavanja poštovanog Lina Červara i mislim da su svi koji su prisustvovali stvarno uživali. Mi smo bili tu deo tog auditorijuma i evo ja ću sad, dao nam je nekako lep šlagvort kad je rekao da je šta je u stvari rukometni trener je čovjek koji hoda po pesku, odnosno ne čuje se njegovo hodanje, ali ostavlja trag. I eto, mi smo sad peskaši koji... Mi smo ti ljudi koji ostavljaju trag takođe. Kakva je situacija? Sad bi mi trebali malo se osvrnemo, s obzirom na dosta onako mešovit auditorijum koji nas sluša live ili ovde na licu mesta. Verujem da dosta ljudi još uvek nije mnogo informisano o tome šta je rukomet na pesku i kakva je priča o njemu, pa ja ću malo da krenemo u istoriju, da spomenem da se prvi put praktično zvanično počinje igrati 1992. godine i sad jedna mala vest da će se ove godine verovatno po prvi put slaviti 30, odnosno slaviti dan rukometa na pesku, International Day of Beach Handball, koji će biti proslavljen svake godine 20. juna. To je nešto, neka odluka Međunarodne rukometne federacije. Borili smo se za to i praktično na 30. rođendan, odnosno na 30-godišnjicu početaka rukometa na pesku, koji su, verovatno će mnogima biti novo, ja ne znam i koliko ti znaš u kojoj zemlji u stvari počeo rukomet na pesku. Čini mi se da je Italija. Da, Italija. Italija je dosta onako neočekivano. Isola di Femini, ali tako? Isola di Femini, Ponza mesto. I baš u to vreme, kad se slavi 20. jun, bit će održano svetsko prvenstvo na Kritu i onda će u tom nekom sklopu tih nekih dešavanja biti po prvi put obeleženo i pretpostavljamo će to biti neki dobar razlog i način da se spomene rukomet na pesku. Rukomet na pesku se od 2004. igra na svetskim prvenstvima, od 2000. godine se igra na evropskim prvenstvima u organizaciji Evropske rukometne federacije, od 2003. se igraju Euro Beach Tour turnire, mi ćemo se vratiti na neke rezultate koje su naše ekipe postizale. Dokle se stiglo, ti znaš, olimpijske igre? Olimpijske igre sledeće godine na Evropskim olimpijskim igrama, ako se ne varam. Rukomet na pesku će zajedno sa indoor rukometom dobiti svoje mesto, tako da mislim da je to jako bitan korak i iskorak ka ovim globalnim olimpijskim igrama. Da, negde svi smo mi, svi koji smo u rukometnom pesku, ja sam recimo od 2000. godine, smo nekako zagriženi i cilj finalni koji većina vidi jeste da se uđe na program olimpijskih igara, olimpijske igre mladih. Olimpijske igre mladih su u Buenos Airesu 2018. već ugostile rukomet na pesku i tamo mi, nažalost, nismo imali predstavnika kao takmičara u ekipnom smislu, da, ali smo imali sudije i delegate, što je također jedna lepa. To je lepa stvar, to je lepa osnova, imali smo dobre sudije, naše srpske, često je naravno i prednost kad ekipe ne učestvuju, a sudije su tu zbog toga što je onda veći stepen neutralnosti, mogu sude na više mečeva, ne mora mnogo da se vodi računa prilikom tih nominacija, ali 2018. znači olimpijske igre mladih, ja pamtim iz tog vremena jedan tweet Manu Ginobilija koji je rekao, ljudi, ovo je fenomenalan sport, kad se prvi put suočio s rukometom na pesku i u principu to je zaista reakcija većine ljudi koji se susreću s rukometom na pesku. Šta je tebi u rukometu na pesku bilo nešto što te najviše onako privuklo, što je tebe dobilo i što te osvojilo odmah kad si iskročio? Mnogo je drugačija energija ljudi koji su u tom svetu, mnogo drugačiji pristup imaju, zato što rukomet na pesku i dalje nije na tom nivou profesionalizma kao što je indoor, iako svake godine diže se na neki ozbiljniji nivo, ali mnogo više vlada drugarstvo i fair play u rukometu na pesku nego što je to na dvoranskom rukometu. To je ono što je mene privuklo i zadržalo i mogu da kažem da sam za ovih 8 ili 9 godina koliko se bavim rukometom na pesku stekao baš dobre prijatelje iz raznih zemalja iz regiona. Igrao sam i za neke druge ekipe i svuda su me dočekali kao svog igrača. Znači to zaista
u dvorani nisam uspeo da doživim. A šta misliš, da li je to posljedica činjenice da je ipak rukomet na pesku na nekom, ajde da kažem možda malo grubo, nižem stupnju razvoja, odnosno profesionalizacija rukometa na pesku još nije u nivou rukometa i onda zbog toga su možda ljudi opušteniji ili to ipak ima veze s činjenicom da smo napolju bosonogi na pesku, družimo se ceo dan, da su tu takođe i devojke uvek, jedna bitna stvar je da su i muški i ženski takmičenje u rukometu na pesku se održavaju uvek paralelno na istom mestu i u stvari neka od takmičenja u rukometu na pesku, ja pamtim recimo iz 2007-2008. Evropsko prvenstvo koje je učestvovalo 36 nacionalnih timova i to su praktično i pre ovih širenja ovih evropskih svetskih prvenstava na neki veliki ili čak možda suludi broj nacionalnih timova, ta takmičenja su praktično bila najmasovnija, zvanična takmičenja u rukometu, odnosno nekoj rukometnoj disciplini, jer ajde da kažemo rukomet na pesku je disciplina rukometa. Sigurno da i to ima jako veliki uticaj, ali opet ja mislim da je taj neki takmičarski nivo ljudi nekako više igraju sa zadovoljstvom. Nemaju taj pritisak da moraju da pobede, da brinu o nekim finansijama. Ili se lakše podnosi ako se ne pobedi u tom okruženju ili tako. Da, pretpostavljam, poraz se sigurno mnogo lakše podnosi i kao što rekoh, znači ljudi su mnogo opušteniji, ljudi su mnogo prijateljski nastrojeni i na terenu i van terena pogotovo. Mnogo je lepo druženje, mnogo je lepo vidjeti te ljude i znaš šta još mislim da je jako velika stvar? Što se mi vidimo, naša sezona traje 3 meseca i onda se ne vidimo 9 meseci, manje više, svako ode, igra za svoj klub, vrati se u svoju državu i onda kada se ponovo sretnemo na jednom mestu, želimo se jedni drugih i nekako to je to drugarstvo. Sad si me već dirnuo mnogo Sigurno je to ima. Dobro, a reci mi, šta misliš da u slučaju sad kad bi rukomet na pesku bio na nekom nivou profesionalizacije rukometa, odnosno kad bi bio u prilici da se živi na isti način ili bar na nekom sličnom nivou primanja kao što ljudi u nekim zemljama, više u drugim zemljama nego kod nas mogu živeti od rukometa, šta misliš koliko bi se ljudi odlučilo da pređe da igra rukomet? Ako pričamo o financijama? Ne, pričamo o tome kad bi imali podjednake uslove što se tiče financija za igrače, kad bi te stipendije, primanja bila slična, šta misliš kakva bi bila? Da li bi bilo neke migracije ka rukometu na pesku? Bio bi sigurno. Znači sigurno svi ovi igrači koji trenutno igraju rukomet na pesku bi napustili svoje dvoranske klubove, jer znam, pričam sa njima, slušam kakav oni stav imaju. Pričamo o međunarodnom nivou, je li tako? Ne pričaš samo s našim ljudima? Naravno, ne pričam samo sa našim ljudima, nego baš sa ljudima koji igraju po inostranstvu. Uglavnom su to drugoligaši koji igraju rukomet na pesku, znači retko koji prvoligaš može sebi da da 3 meseca leti fleksibilnost da se posveti rukometu na pesku, tako da s te strane jesu to drugoligaški igrači, ali opet ta neka ljubav prema pesku je kod svih mnogo veća nego... Dobro, ja ću sad zamoliti da kažemo, ok, drugoligaški rukometni igrači, ali to ne znači da prvoligaški rukometni igrači bi bili prvoligaški igrači rukometa na pesku. I nekako nešto što bi ja voleo uvek da vidim, ja sam skoro imao baš pre neki dan jedan kratak i onako dosta inspirativan telefonski razgovor s jednim našim rukometnim čovekom koji mi je rekao otprilike procenio je situaciju u srpskom, odnosno situaciju koju mi imamo oko rukometa na pesku u Srbiji, gledajući to strogo naočarima nekoga ko radi u rukometu. Ja sam rekao, to je totalno pogrešna percepcija, znači optika kojom se sudi o rukometu na pesku mora biti drugčije. Ako sudimo tome koliko traje, kako se organizuju takmičenja, kakva je atmosfera, znači neke stvari, ajde možemo neki put se obradujemo, vidimo Dance i Nemce posle neke utakmice popiju pivo, pa kažu kako mogu popiju pivo, u rukometu na pesku neko popije pivo, svakako to nije nikakva jeres. Hoću kažem, cela optika kojom se sudi o rukometu na pesku ne može biti optika rukometa, jer počeo od dimenzije terena, od trajanja utakmice, od pozicije, od načina kako se i treba
trenira i kako se igra, sve je totalno drugčije. Na neki način greška je da se sudi o jednoj disciplini i sportu očima nečega što apsolutno nema veze, ali nije to tad... Potpuno je drugi sport, jedino je što se šutira rukom na gol. Eto, to je otprilike sva sličnost između dvoranskog rukometa i rukometa na pesku, ali ovo što si rekao, popije se po neko pivo, pa popije se po neko pivo i u indooru posle utakmice. Ja sam onda odavno igrao. Dobro. Šalim se ali reci mi sad, evo, imamo možda kao mali šlagvort da se vratimo ovim nekim istraživanjima, projektima i tako dalje. Znači, širom svetske rukometne, tog beach handball community-a, postoje silno neke istraživanja, naučna i tako dalje, u kojima se polako rukomet na pesku sagledava sa različitih nekih aspekata. Ti si nam ovde negde na neki način pripremio da nam predstaviš jedno nemačko istraživanje koje je urađeno u dogovoru, odnosno u saradnji sa DHB, odnosno Nemačkom rukometnom federacijom. Tako je, i Nemci su tu zaista, možemo i insert čak da pustimo tog istraživanja. Nemci su stvarno daleko ispred nas, da ne kažem svetlosnu godinu ispred nas kada je reč o tome. I nemački, da, to je onaj video onaj prvi tab što smo... Da. Da, možemo i ovo pogledati još neki trenutak. Ovo su vjerojatno snimci, ovo neki najemni spot sa Evropskog prvenstva, pretpostavljam, Bugarskoj. Ali ovaj čovjek koga ovdje možemo da vidimo, Aleksandar Novaković, on je selektor ženske nemačke rukometne reprezentacije i on je čovjek koji stoji iza ovog projekta. O čemu je reč? Svi igrači rukometa na pesku su i dvoranski igrači. I kada se završi sezona u dvorani, mora da se izađe na pesak. On je napravio istraživanje u kome je u kontrolisanim laboratorijskim uslovima merio koji je to optimalan put iz dvorane ka pesku i iz peska ka dvorani, da bi se performanse igrača, da ne bi opale performanse igrača. I šta je merio? Merio je brzinu, skočnost i merio je agilnost. Za agilnost je koristio neke različite parametre. Naravno, sve u kontrolisanim uslovima, možete vidjeti koju oni tehniku tu koriste, ove optičke markere, GPS uređaje, koriste neke senzore koje prikače na mišiće da vide tačno koji mišić je koliko aktiviran. Tako da gomila merenja, gomila istraživanja. Ovo prvo istraživanje je trajalo 2 godine, započeli su 2019. I mereno je i na muškarcima i na ženama. Na kraju je došlo do zaključka da igrači, naravno postojala je kontrolna grupa, postojala je grupa na kojima je... Postojali su i različite vrste peska na kojima su se u stvari merile da bi se utvrdilo, zavisno naravno od vlažnosti podloge, od rastresitosti, veličine zrna i tako dalje. Napravio istraživanje na kom je pokazao da ukoliko se odradi adekvatna priprema tranzicije iz dvorane na pesak i iz peska na dvoranu, igrači i igračice pokazuju mnogo bolje performanse na pesku. Tako da ovakvu neku studiju su samo Nemci za sada uradili i ono što je zaključak i ono što je rezultat ove studije je da je ta ženska nemačka reprezentacija trenutno aktuelni prvak Evrope. Oni koji, ne mogu da kažem nije ih bilo ni na mapi, ali su bile daleko inferiornije u odnosu na neke ostale ekipe i čak i prošle godine kada su se prijavile za evropsko prvenstvo, nisu bile viđene ni za četvrtfinale, ni za polufinale, ni da će da budu blizu medalje. Sa ovakvim radom i sa ovakvom studioznošću njihov trener je uspeo da napravi neverovatan rezultat. Pritom, kada pogledamo atletiku tih igračica i igračica koji igraju daleko duže i na daleko nekom, da kažem, većem nivou i posvećenijem, one jesu inferiornije, ali uz pravi trening, uz pravu studiju, zaista su ostvarili neverovatan rezultat. Ja ću se sad vratiti opet na onu malom šlagvort koji je dao Lino Červar. Videti, elaborirati, delati, to je otprilike nešto kako funkcioniše sada u rukometu, pa je rekao otprilike
da će to u narednim u 22. veku izgledati kao videti, delati. I upravo je rukomet na pesku, verujem, odlična platforma za razvoj igrača, iz razloga što zbog specifičnosti pravila rukometa na pesku, znači pravila su koncipirana da omoguće i slabijim timovima da budu kompetitivni. Znači igra se 4x4 u polju 27 puta 12 metara, s tim što je da umesto golmana, kad je ekipa u posjedu lopte, ulazi igrač specijalista, je li tako? Tako je, i tada je prazan gol napadača. Da, igra se sa praktično superiornošću numeričkom u napadu, 4x3, to je ovo što često sad viđamo, pre svega vjerojatno kao posljedica rukometa na pesku, je li tako? Sigurno, znači rukomet na pesku je bio inspiracija da se ovo, da kažem, novo pravilo nije više novo, već nekoliko godina se tako igra, da bez markera ulazi 7. igrač ili 6. ako imate isključenog igrača, uglavnom bez golmana se napada i na taj način napadači pokušavaju da ostvare prednost, gde je naravno rizik da se primi gol sa celog terena, što smo viđali i na evropskim i na svetskim prvenstvima nebrojeni broj puta, pa evo Palička koliko je golova dao na prazan gol sad na posljednjem prvenstvu. Da, biće gost kampa golmana u Omišu iduće godine, kako sam razumeo, a upravo ta priča o superiornosti numeričkoj napadu omogućuje ekipama koje možda nisu ni fizički, ni tehnički, ni taktički kompetitivne na nekom utakmičenju 3x3, tako je omogućujem da u igri 4x3 budu u mogućnosti nadjačaju protivnika i praktično da se bore da pobede utakmicu. Zašto da pobede utakmicu? Zato što su i pravila o tome da se igra 2 puta 10 minuta i da u slučaju da jedan taj period pobedite, vi ste praktično već obezbedili da ćete u nekim svojvrstnim penalima shoot-outu, je li tako, da ćete biti u prilici da se borite za pobedu. A u shoot-outu je sve moguće. Sve moguće, to svi znamo, svi peskaši to znaju dobro. Sad, zašto je ta igra, odnosno ta pravila, zašto su tako značajne i zašto ja smatram da je naša priča šta može rukomet na pesku doneti rukometu? Ja ću sad neku tezu postaviti da je rukomet na pesku jedna sjajna platforma za globalizaciju rukometa. Ja mislim da smo svi prilično svesni da rukomet i posle silnih nekih godina nije globalni sport. Mi se približavamo, ja ću sad mali kratku istoriju stvari tih olimpijskih igara i veze sa rukometnom organizacijom, pošto je ta olimpijski igre i program olimpijskih igara neko ishodište kome težimo svi. 36. godine na poznatim predratnim olimpijskim igrama u Berlinu, rukomet na pesku se prvi put pojavljuje na programu olimpijskih igara, ali ne, pardon, rukomet se pojavljuje, ali ne indoor rukomet, već se pojavljuje veliki rukomet. Znači, 36. godine imamo, u eri modernog olimpizma, imamo po prvi put rukomet na olimpijskim igrama, ali veliki rukomet. 52. godine rukomet indoor je demonstracioni sport koji tek postaje deo olimpijskog programa 72. godine. Gledaoci pažljivi ove konferencije su imali priliku da slušaju vjerojatno sjajni razgovor sa zlatnim olimpijcima iz tog perioda, ali evo, 72. znači to je pre 50 godina imamo prvi put rukomet na olimpijskim igrama. I praktično tada, a ženski rukomet imamo tek od 76. godine. I praktično mi smo u istoriji modernog olimpizma koja traje od 1896. godine, imamo recimo sad od Tokija, čini mi se 29 ili 30 edicija letnjih olimpijskih igara, a rukomet je na programu tek poslednjih 13-14. Znači, ni polovinu istorije modernog olimpijskog pokreta mi ne baštinimo kroz rukomet. To je samo neki pokazatelj da vreme prilično prolazi i da možda ova priča, kad mi pričamo o olimpijskim igrama i o poziciji rukometa na pesku i želja naša da dobijemo neku veću podršku, pre svega u našim lokalnim organizacijama rukometnim, je upravo posljedica toga što ja verujem da u trenutku kad rukomet na pesku, kako se bude razvio, to će doneti dodatne benefite i rukomet na pesku. Ti znaš otprilike koliko nacionalnih timova ima svoje, odnosno nacionalnih saveza ima svoje reprezentacije u rukometu na pesku? Između 110 i 120 nacionalnih timova ima na svetu, što je zaista jako zavidan broj. Ja ću zamoliti domaćine za pomoć. Koliko postoji nacionalnih saveza u Međunarodnoj federaciji otprilike? Evo, generalni sekretar biš. 202, 208.
Dobro, znači mi smo već negdje sa rukometom na pesku Prešli pola. na 55% i evo jedan možda interesantan podatak. Sad se trenutno razgovara odnosno pokušava se uvesti rukomet na pesku na program igara Commonwealtha. I to je na neki način pokazatelj koliki je u stvari potencijal i koji je značaj rukometa na pesku za celokupnu rukometnu organizaciju. Imamo igre Commonwealtha na kojima rukomet ne postoji na mapi uopšte, niti u nekim planovima, upravo iz razloga što ta neka, da kažemo, britanocentrična organizacija, jednostavno Britanija nije neka zemlja koja je mogla da promoviše kao deo svoje neke sportske kulture i rukomet, ali rukomet na pesku se dosta dobro prihvatio u mnogim sredinama, počeo od Australije, nekih malih ostrava, tako je, malih ostrava nekih u Pacifiku, jugoistočne Azije, znači ima tu silnih nekih zemalja koji su vrlo aktivni. Ja mislim da je neki podatak da recimo su oni dogurali recimo do zemalja koje su članice Commonwealtha, odnosno tog pripadaju tom nekom sportskom Commonwealthu, da je otprilike recimo preko 80% zemalja ima rukometne, odnosno selekcije rukometa na pesku. I to je upravo ovaj pokazatelj. Znači mi imamo jednu platformu rukomet na pesku koji pripada rukometnom miljeu, rukometnom tom nekom organizaciji i imamo mogućnost da tamo gde smo jaki s rukometom imamo s rukometom, ali imamo veliku površinu planete gde je rukomet nepoznata igra. Pa ti mi reci, gde ne znaju za rukomet? Pa nisam siguran u Africi, Kubi, ti si tamo bio, provodio si više vremena, ne znam koliko je pokriveno. Afrika je dobra, još nije to... Azija, Južna Amerika je sad od skora, Severna Amerika je onako dosta egzotična što se tiče rukometa. Ali u Srbiji, na primer, u Srbiji ne znam koliko je velika pokrivenost. Mi se trudimo da aktiviramo rukomet na pesku kod nas i u poslednjih, evo recimo, nekoliko godina, kao i svi sportovi, kao i sve sportove što je korona, ne mogu da kažem unazadila, ali recimo je napravila određenu stagnaciju. Na rukomet na pesku je to dosta uticalo, jer nije toliko razvijen sport i nekako trebalo je da uhvati zamah tačno pred koronu, jer je rukomet na pesku trebalo da bude na univerzitetskim igrama, prvo 2020. pa su onda one odložene 2021. gde bi Beograd bio domaćin i na kraju su univerzitetske igre odložene i 2021. Tako da je Beograd izgubio to domaćinstvo i to je bio jedan veliki voz koji ja mislim da smo propustili za promociju rukometa na pesku za nas. Dobro, ti si bio deo ekipe koja je srebrna na evropskom prvenstvu rukometa na pesku univerzitetskom u Zagrebu. U Zagrebu, tako je. To je bilo godinu dana ranije i tada smo zaista napravili jako dobar temelj ekipe. Uigrali smo se jako lepo i imali smo sve spremno za tu 2020. Svi smo tempirali formu za 2020. Upisivali fakultete, master studije ponovo, ne bili smo igrali. Međutim, korona nas je osujetila. Da, dobro, pa i evo sad imamo iduće godine, ćemo imati univerzitetske evropske igre i Srbija po svemu sudeći neće imati reprezentaciju, ali ajde da ja malo to univerzitetski nivo preskočim, kažemo da bez obzira što je iduće godine će biti u krajem juna i početkom jula u Poljskoj održane prve olimpijske igre, evropske olimpijske igre sa rukometom na pesku kao delom integralnog programa i međutim Srbija po svemu sudeći neće biti ni u prilici da se takmiči na tim olimpijskim igrama utoliko što ne postoji nikakva aktivnost reprezentacija u programima Rukometnog saveza Srbije ove godine, iako se ove godine održava kvalifikacijono evropsko prvenstvo za evropsko prvenstvo iduće godine, sa kojeg najbolje ekipe idu na olimpijske igre. Tako je, a ni prošle godine isto nije bilo aktivnosti. Rukometa na pesku pri našem nacionalnom savezu, što mislim da je takođe bio jako veliki propust, jer je to bilo prvo evropsko prvenstvo koje smo propustili u nizu od poslednjih ne znam koliko prvenstava. Pritom je to prvenstvo bilo u Bugarskoj i učestvovalo je 19 ekipa, znači čak je falila jedna ekipa da bi se dostigao taj broj od 4 grupe po 5 ekipa. Znači, bilo je i tekako prostora, bilo je i tekako šanse da Srbija ode na to evropsko prvenstvo
imali smo jako dobru ekipu, ako ne... Bilo je i privatnih inicijativa i volje da se podrži učešće reprezentacije. Kao što je bilo i svake godine, bilo je jako velike želje, ali podrška Saveza je izostala. Ja ću sad spomenuti neke podatke, ja sam malo prošao kroz istoriju svetskih prvenstava za ove neke velike sportske saveze, pa ću reći da, ajde krenemo od fudbala, da su održana do sada 22 svetska prvenstva na koje ukupno učestvovalo 456 nacionalnih timova, znači kumulativno broj učesnika i praktično u tih 456 učešća imamo 80 različitih zastava, odnosno nacionalnih timova. Ajde pratimo neki nivo fudbal pa onda košarka. Na svetskim prvenstvima održanim u organizaciji FIBE 18 prvenstva je održano, 301 učesnik i 62 zastave. Pa ćemo doći do odbojke, 19 prvenstava, 413 učešća kumulativno i 66 zastava i stižemo do IHF prvenstava svetskih, 26 prvenstava, znači praktično više nego bilo koji drugi od ovih spomenutih sportova, čak više nego i FIFA-ina svetska prvenstva u fudbalu, zbog dinamike, pošto se održavaju na 2 godine, a ne na 4 i tako dalje. Imamo 526 učešća i 62 zastave. Ajde samo da spomenem, znači 526 učešća, 62 zastave rukomet, 301 učešće, 62 zastave košarka i odbojka 413 učešća, 66 zastava. Što znači, to je ta neka rasprostranjenost rukometa u svetu. Znači, bez obzira što imamo daleko veći broj ponavljanja, mogućnosti da se različite ekipe pojavljaju, mi imamo opet neku strukturu ekipa koje stalno učestvuju na tim prvenstvima, odnosno imamo ekipe u kojima je rukomet popularan, u kojima je rukomet dostigao neki nivo, i ne dosežemo nigde dalje. I upravo rukomet na pesku je neka dobra opcija. Ja ću sad jednu malu odnosno informaciju dati o tome. Mi imamo 9 prvenstava do sada u rukometu na pesku, odnosno pardon, 8 prvenstava, pošto je prošlogodišnje ili sad već predprošlogodišnje, otkazano ovo korona, vreme leti neverovatno. Imali smo 96 učešća i 26 zastava, ali smo imali takmičenje koje su održana na 4 različita kontinenta, što je također nije onako neka imanenta rukometa. Znamo da se igra u Evropi najviše, čak se i prvenstva održavaju najviše u Evropi, pa onda tu postoji Azija, ode se u Južnu Ameriku, a u rukometu na pesku smo imali prvenstva koje su održane u Aziji, Južnoj Americi, Evropi i u Africi. Znači, to je prva činjenica. Druga činjenica da imamo osvajače medalja sa 4 različita kontinenta i, što je vrlo bitno, imamo osvajače zlatnih medalja na svetskim prvenstvima rukometu na pesku sa 3 različita kontinenta. Znači, i azijski i afrički i evropske reprezentacije su praktično dali osvajače olimpijskih medalja. I to je jedan moment koji ne postoji u rukometu, to je jedan moment koji, odnosno jedan rezultat činjenica koja ne postoji u većini sportova timskih sa loptom. Odnosno timskih sportova koji su nama ovde bliski, i upravo to pokazuje koji je kapacitet rukometa na pesku. I ti si rekao 110-120 timova, ja sam stvarno imao priliku da u nekim vrlo egzotičnim zemljama vidim vrlo veliku posvećenost i činjenicu da ljudi pristupe rukometu na pesku kao što mi ovde gledamo rukomet. Znači, rukomet im nije tako poznat, a recimo neki geografski položaj, obale, more, peščane plaže, jezera, često su povod da ljudi kažu, ok, ne treba ni mnogo opreme, golovi, linije, izuješ se, obučeš neki marker i već možeš da igra. To sam doživljavao u mnogim zemljama Afrike i ta neka posvećenost rukometu na pesku je fenomenalna. I upravo ja mislim da je ta činjenica da rukomet na pesku u jednom trenutku zaigraš i onda dođe trenutak i kažeš, a čekaj, kako još mogu da igram ovaj sport? I onda dođeš do toga da se igra indoor i kad neka nacionalna selekcija, mi smo imali u rukometu na pesku mogućnost da, odnosno u istoriji imamo da italijanska ženska reprezentacija osvajala evropsko prvenstvo, da su Bugarke igrale polufinale svetskog prvenstva, da su Turci osvajali medalje na svetskim prvenstvima. Znači, imamo masu nekih zemalja, da ne idem nigde dalje od Evrope, koja nisu imale dobre rezultate ili ne postoji u rukometu, a da su u rukometu na pesku bile dobre. Koje su najbolje reprezentacije u stvari u rukometu na pesku? Trenutno u Evropi Skandinavci dominiraju,
na posljednjih nekoliko prvenstava, ali čini mi se da je Hrvatska sigurno jedna od ekipa koja ima najviše medalja, ako ne možda i najviše. Hrvatska je sigurno najuspešnija na evropskim prvenstvima u istoriji. To je to. A na globalnom nivou imamo neprikosnovene, prilično. Brazilci. Da. I nismo spomenuli, znači Katar, Brazil, Hrvatska, ovde u Evropi stvarno najmalo pobroj ovde od našeg regiona. Znači Hrvati, Španci i Norvežani i Danci se tu nekako vide uvek za prva četiri mesta, mada su Francuzi tek od posljednjih nekoliko godina, oni se nisu pojavljivali do recimo... Možeš da mi dozvoliš, samo izvini, za pamti, gde si stao, Francuska, spominjali smo Francusku i u stvari kad je Rastko spomenuo utakmice, odnosno da neki drugoligaški igrači igraju po 3 meseca rukomet na pesku zato što profesionalci top nisu u prilici da odvoje toliko vremena. Veliki problem sa razvojem rukometa na pesku u Francuskoj nastoji iz razloga njihovih dobrih zakona, odnosno kolektivnih ugovora, koji su iz sindikalnih prava igrača, znači oni imaju neku obavezu da ti top igrači imaju, 2 meseca pauze, potpune pauze, gde mesec dana smeju da treniraju lično, ali ne sme klub ili reprezentacija ne sme da je angažuje. I onda smo imali veliki problem da ti top igrači uopšte budu. Rukomet na pesku se zato nije ni igrao dugo u Francuskoj, igra se neka onako verzija koja je bila onako mekša, dosta neatraktivnija, nego je jedna kao verzija druženja, sandball, da, i oni su tek od skora u rukometu na pesku i očekujemo da će biti vrhunski rezultati brzo. Pa tek posljednjih 5 godina nastupaju na evropskim prvenstvima i svake godine ja mislim da su bliži medalji. Mislim da su svake godine podižu taj neki nivo i osvajaju jedno mesto iznad. Dobro, pa i sad upravo spominjao Francusku i Pariz. Ja sam 2000. godine prvi put zaigrao rukomet na pesku i sećam se posle prvo zaigrao, posle sa našim srpskim timom bio prvak Evrope, pa onda ponovili, osvojili opet titul prvaka Evrope, pa onda napravili neki rezultati sa nacionalnim timom, bili treći na svetu i tako dalje. Hoću da kažem da rukomet na pesku u Srbiji postoji i ima neku tradiciju koja je čak kad bi poredili s nekim rezultatima nacionalnog tima u rukometu i klubovima u rukometu, to uopšte nije rezultati ni ta tradicija nisu loši, nije nešto čega bi se trebali stideti. Mi ćemo sad jedno malo da u zahvalnost što smo ovde na ovom panelu organizaciji Balkan Handballa da se zahvalimo mogućnosti da pričamo o rukometu na pesku, ali i da spomenemo da čak i Balkan Handball koji prati uglavnom sve nije ove godine ispratio, odnosno prošle godine, 2021. godine ispratio jedan rezultat našeg tima. Rali Ljuci? Ljut sam. Ne, šalim se, nisam ljut, ali bilo je to na klubskom evropskom prvenstvu u Španiji, u Toroksu, kada je naša reprezentacija uzela treće. Naš klub, da. Tako je, naš klub koji je predstavljao našu zemlju. Tuareg, srpski klub. Tako, iz Bačke Palanke, uzeo treće mesto. I tada smo imali najboljeg igrača. Hoću ja da kažem, imali smo MVP-a tog prvenstva. Imali smo jednu ekipu koja je, a ja sad smem da spomenem onako i da uporedim s nekim drugim timskim sportovima ovde u Srbiji, odnosno klubskim sportovima. Imali smo, znači, bronzano treće mesto na klubskom prvenstvu Evrope, imali smo najboljeg igrača tog klubskog prvenstva Evrope u naših gosta Raleta i onda sam malo pogledao da vidimo gde su ostali sportovi bili, odnosno gde su u timskim sportovima klubski rezultati bili. U fudbalu znamo da nemamo klubske rezultate, u futsalu mislim da se dosta teško srpski tim kvalifikuje za Ligu šampiona, jako su veliki napori tu, ali dobro, konkurencija je bila naravno ogromna. U košarci svedoci smo velikih ulaganja, ali nikako da priđemo, da se vratimo gde smo bili. Basket 3x3 je sport u kome zaista imamo vrhunske rezultate i to su momci koji su došli do toga da kroz basket osvajaju olimpijsku medalju za Srbiju. Pričamo sad ovde u trenutku u Srbiji, premda ista situacija važi i za ceo region. Odbojka bez nekih rezultata, odbojka na pesku, neki pandan sa kojim se mi uvek ne pokušamo takmičiti, ali na koji se ugledamo, čije možda neke greške sagledavamo. Imamo odbojku na pesku da smo ove godine prošle, imali prvi put, čini mi se, neke naše parove,
da kažem, ajde, ekipe koje su učestvovali na ovim nekim, uspešno na nekim turnirima svetske lige u odbojci na pesku, ali skrećem pažnju, mislim da je osvojen jedan turnir, da je na drugom bilo finale, ali skrećem pažnju da pričamo o turnirima sa jednom zvezdicom. Znači, oni su rangirani, na taj način su podeljeni turniri u odbojci na pesku u toj svetskoj seriji. Imamo turnire 5 zvezdica, možda 1, 2, 4 zvezdice par njih i onda tako 3, 2, 1. Znači, srpski timovi posesivnih ulaganja, svedoci smo da je nekada mobilni operator VIP bio veliki sponzor odbojke na pesku i dosta su ulagali, organizuju takmičenja. Mi dalje, mislim da imamo jednu mediteransku medalju sa reprezentacijom odbojci na pesku i imamo sad taj neki osvojen turnir. Judo je bio dobar, koliko znam, ali ajde nije na nekom našem dometu. Ragbi, vaterpolo, čak i vaterpolo osvojena regionalna liga u klubskom, ali i na evropskom nivou nije bilo rezultata. Imamo taj Tuareg koji je treći na svetu, tebe najboljeg igrača u Evropi, treći u Evropi, tebe najboljeg igrača u Evropi i nemamo ni jednu jedinu informaciju o tome. Tako je, nažalost, o tome se ne priča. Čak ni u novinama, čini mi se u žurnalu da je bio jedan vrlo mali tekst. O finalnom rezultatu ili negde u toku takmičenja? Ne, o finalnom rezultatu. Dobro, eto, to mi je promaklo, nek mi oprosti. Da. Verovatno što je bio u uglu novina. Ja već polako ugao teško pratim s ovim naočarima. Dobro. Da, znači, definitivno rukomet na pesku nedovoljno medijski propraćen. Nedovoljno propraćen, ali postoje otpori naravno u organizaciji i ja ne znam koji je razlog tome, zašto nešto što će možda donositi vrlo brzo olimpijske medalje. 2024. Ja kad sam 2000. godine zaigrao, ja sam stvarno verovao da će rukomet na pesku biti na programu 2016. godine, kad je Rio proglašen neki 2009. 10. za organizator ili 11. za organizator olimpijskih igara. Sve se onako lepo uklapalo. Brazilci su bili drugi u svetu u muškoj konkurenciji, mi smo bili treći tada 2008. i onda je bilo kao u Rio, Brazil, taman će biti, oni će to da podrže, sportove na pesku podržavaju. Međutim, u Međunarodnoj rukometnoj federaciji, to je ono što ja tebi često objasnim i pričam, i u Međunarodnoj ruku i Evropskoj rukometnoj federaciji postoji silni otpori u tom nekom rukometnom svetu, ne kažem ni podaštavanje, ali kao to je druga liga i to nije tako bitno. Ali opet, da se nadoveže na ono što si sad rekao, postoji jedan paradoks u našoj zemlji, gde... Jedan paradoks u našoj zemlji. Dobro, jedan konkretno o kome želim sad da kažem. Znači, sve ostale zemlje u regionu se uzdižu u rukometu na pesku. Slovenci koji do skora nisu postojali, napravili su reprezentaciju, učestvuju na mediteranskim igrama. Učestvuju na mediteranskim, učestvuju svuda. Crna Gora je pre 3 godine tek napravila reprezentaciju i učestvuju sve ozbiljnije i ozbiljnije. Da nije to tako, da nisu zaporediti, ali dobro. Ok, ali svejedno postoje. A nas nekako, kako vreme prolazi, sve manje i manje postojimo na mapi rukometa na pesku. Da, imamo relativno dobar potencijal. Ja ću sad... Imamo vrhunske igrače i imamo vrhunske klubove, tako da. Da, sad ta priča kao vrhunski klubovi, mi pričamo o tome, u rukometu imamo i metaloplastiku, imamo i Želju iz Niša i ne znam, u prvoj, drugoj, trećoj reinkarnaciji. Hoću kažem, neke timove koji su ostvarili velike uspehe u istoriji, a u rukometu na pesku uvek se nekako sad ljudi iz rukometa kad pričaju o tome, oni kaže koliko ima igrača, koliko ima klubova, kako to izgleda. Međutim, to je sve dosta fluidno, dosta je drugčija organizacija i negde, ajde da kažemo, Euro Beach Tour, to je u takmičenju organizacije Evropske rukometne federacije, taj lanac turnira koji definiše ekipu kao u stvari kao kroz menadžera koji je kontakt osoba koji praktično vodi jedan brend rukometa na pesku i jednu ekipu. I dosta je fluidna ta organizacija. Ti si igrao za neke različite ekipe u rukometu na pesku? Igrao sam za različite ekipe. Imam i svoju ekipu koja je registrovana na EBT turu, ali imao sam tu čast da su me zvali, na primjer, Mađari da igram za njih, Španci da igram za njih. U 2 navrata... Svako ko ima tvoj telefon te zove da igraš za njih. Tako je. Portugalci, ali nažalost nisam mogao da se odazovem da igram za Portugal prošle godine.
Pričamo naravno o klupskom takmičenju. Naravno o klupskom takmičenju. Na reprezentativnom nivou to ne bi ni moglo da... A ne bih ni želeo da igram za neku drugu reprezentaciju sem svoje. Dobro, znači vratit ću se, Rio smo očekivali, odnosno ja sam očekivao pa smo došli do situacije da je u onu prvu godinu korone 2020. godine trebalo da počne Global Beach Handball Tour, odnosno taj praktično svetsko takmičenje od nekoliko turnira koji bi se igrao turniri nacionalnih timova i koji bi praktično bili prodavani u domenu TV prava i predstavili bi jedan zaista sjajan sportski događaj koji bi trajao 3-4 dana, nekoliko vikenda i cilj je bio da se praktično rukomet na pesku, da se s njime uđe kao sjajnim sportskim sadržajem, da se uđe na televizije velike i da praktično se na taj način ide ka popularizaciji. Bio dogovoren turnir u Düsseldorfu. Razlog zašto je tamo trebalo se igra jeste blizina mesta življenja Tomasa Baha. Ja ću ti reći koliko fino mi targetujemo te neke, odnosno ljude koji odlučuju o tom nekom olimpizmu. I trebalo se posle krenuti u Poljsku i Španiju, čini mi se, međutim sve je stalo zbog korone. Znači datumi su bili određeni, sve je bilo definisano. Evo sad se vraćamo godina 2022. Možda ste neki od vas su možda svedoci i informisali su se, bilo je tih vesti prethodnih dana. Međunarodna rukometna federacija je produžila ugovor sa sportskom agencijom Sport 5, jednom od velikih sport biznis agencija s kojima rade na TV pravima za indoor događaje i ta prava će iduće, znači od sad od ove godine do 2031. godine obuhvatati i prodaju medijskih i marketinških prava za Global Beach Handball Tour koji će krenuti početkom jula, ja sam mislim kraj juna, početak jula, neki od vas novinari koji će pratiti žreb za svetsko prvenstvo u Poljskoj i Švedskoj će možda biti tamo, trebalo bi da počnemo s prvim turnirom, pa posle da idemo negde u Španiju i da krenemo ove godine s jedno 4 turnira koji bi praktično iznedrili jedno veliko takmičenje. Ja se nadam da će negde biti prilike i Srbija reprezentacije da učestvuje, koji će biti globalno praćeno i koji verujem da će predstaviti jedan odlučujući korak ka olimpijskim igrama 2028. Gde? Ne znam gde su 2028. Ali u Los Angeles imamo sve posle Pariza imamo Los Angeles, s tim što ni taj Pariz neće proći, čini mi se, bez rukometa na pesku, zato što je negde u dogovoru organizacionog komiteta lokalnog Francuske federacije, Međunarodne rukometne federacije, radi se na tome da bude održan jedan egzibicioni turnir, praktično prezentacioni turnir rukometa na pesku u vreme olimpijskih igara ili neposredno pred. Ja ću sad malo da reci mi gde ti vidiš rukomet na pesku, kako ti vidiš razvoj i kako bi ti voleo da vidiš i šta očekuješ? Pa voleo bih da vidim da se mlađe kategorije više upoznavaju sa rukometom na pesku nego što sam, na primjer, ja imao tu priliku, dok nisam duboko zagazio u igranje za prvi tim, nisam imao pojma o tom sportu, tako da mislim da ako krenemo da ulažemo u mlađe kategorije, ako krenemo sa njima da radimo prvo, a tu ima realno i najviše prostora, dok su dečiji raspusti, uvek bi trebalo da ima prostora da se deci da prilika da leti kada se ne igra dvorana i kada se ne igra regularan deo indoor sezone, da prilika da se vidi taj rukomet na pesku, tako da mislim da svakako od toga treba početi. Od toga je Aleksandar Novaković koji je uzeo prvo mesto sada na Evropskom prvenstvu sa ženama i krenuo. On je prvo bio selektor ženske ekipe under 16, pa 7, znači ispod 16 godina, 17, pa 18 i tek onda je uzeo medalju na seniorskom takmičenju sa tim istim devojkama sa kojima je krenuo od ispod 16 godina. Tako da mislim da je to jedini put i pravi put kuda treba krenuti. Mislim da imamo volje i želje za tako nešto, samo naš glas se nažalost ne čuje dovoljno daleko. Još sad, jedan prijatelj Balkan Handballa, ja mislim mogu reći, Bob Hennig je svakako jedna od emblematičnih ličnosti evropskog, ali pre svega nemačkog rukometa, podpredsjednik Nemačkog saveza, je li tako? Osoba s kojom sam ja predno 4-5 godina, tako čakulao nešto rukometnom pesku i rekao kao Bob, to je budućnost, kaže ja znam, ali mi ćemo investirati, ući u to ozbiljno kad postane olimpijski sport. Nemci naravno mogu, kad ulaze u to, mogu da kažu ok, mi smo sad apsolutno posvećeni da tu budu i veliki budžeti i velika, odnosno masovno samim tim što je u pitanju jedna velika federacija i već su se stvari promenile zaista od tog Buenos Airesa 2018. godine olimpijskih igara mladih.
Ja ne znam koliko mi imamo pravo da čekamo nešto. Ja sam siguran da su mnogi koji su bili iza nas sad već daleko ispred. Ova istraživanja to najbolje govore. Ali ajde da kažem nešto kako ja vidim rukomet na pesku. Prvo, ulazak na olimpijske igre je naravno veliki cilj, ali mi naravno treba da delujemo tako da rukomet na pesku učinimo globalnim i da ne marimo za to da će neko to da nagradi, vidi i tako dalje. Mi ga moramo učiniti dostupnim svima, mi ga moramo učiniti vidljivim, zato što smo uvereni da rukomet na pesku, njegov kvalitet, upravo to što je, kako je koncipiran, egzibicija, atraktivnost, dinamika jedna, da će te stvari doprinijeti da on bude prihvatljiv naročito novim generacijama i da ćemo onda dostići neku globalizaciju. Kad budemo imali globalizaciju i kad budemo imali već neki pristup nekog novca koji će ući u rukomet na pesku zahvaljujući toj prepoznatljivosti sporta, imat ćemo verovatno i činjenicu da će se polako odvojiti ta neka dva korpusa igrača, odnosno da nećemo više imati igrače koji igraju samo leti, jer treba će biti specijalizovan za rukomet na pesku i onda verujem da to dolazi ta neka profesionalizacija, znači profesionalizacija s jedne strane, a širina u bazi u svim zemljama sveta. Pa u mnogim zemljama postoje i peskaške dvorane da može zimi da se igra. Evo Slovenci, ja mislim da su oni nama najbliži koji imaju takvu jednu dvoranu, da u Hrvatskoj to još uvek nije zaživelo, ali ka tome se definitivno ide. Skandinavci igraju tokom cijele godine, rukomet na pesku u hali. Dobro, da sad rezimiramo, da kažemo hvala vam prvo na pažnji, hvala vam što ste nas slušali i nadam se da će to neko raditi i u nekom odloženom periodu malo poslušati ove naše misije o rukometnom pesku. Rade neko finalno mišljenje, odnosno ne finalno mišljenje, finalne reči ovde da zatvorimo skup. Finalne reči, ništa, nova sezona, nova godina, nadamo se da će ovaj novi teren na Adi Ciganliji nama uspeti da pomogne i da ćemo uspeti da se konsolidujemo i da izdignemo taj rukomet na pesku kod nas. Prvo kod nas, lokalno, a onda i globalno. Da pomognemo da raste globalno. Ajde ja da završim nečim što mi je na pameti. Gledam i neke prijatelje kojima mogu ovako reći, možete ne voleti rukomet na pesku, može vam biti neprijemčiv, može biti možda na neki način i udar na vašu percepciju rukometa kao sporta. Ja sam bio ponosan vlasnik masnica još u osnovnoj školi kad dođem na trening, u srednjoj školi, kad dođem s treninga, kao momak jak igram rukomet. Rukomet na pesku nije baš takav, ali hoću da kažem, volimo rukomet, volimo sve njegove kvalitete, ali rukomet na pesku je sjajan i nemojte ga voleti, ali ga morate podržati i nemojte ga ignorisati zato što kao što je basket donosio medalju, kao što su to radili Bogdan Bogdanović i ovi ostali momci u košarci, znači ja vrlo verujem da ćemo uskoro razmišljati zašto ne možemo da dosegnemo olimpijske igre, a bile su nam tako blizu po kvalitetu u rukometu na pesku, a da ne spomenem da olimpijski igru u rukometu smo videli, jel tako, u modernom dobu srpske reprezentacije samo 2012. godine. Znači imamo potencijal da u pesku budemo veliki i na tim olimpijskim igrama koje će doći, ja se nadam, već 2028. godine. Hvala ti mnogo, hvala Balkan Handballu na prilici, hvala vam na sjajnom događaju u kojem smo bili deo, čiji smo deo bio, ne znam da li ćemo ovde zaključiti na neki način ovde domaćine. Hvala, prijatno. Hvala puno. Najbolji rukomet i dalje dolazi odavde. Balkan Handball, 15 godina.